što zavri sa mnom, ne? Joj, brate, nemoj me smarati, molim te ko Boga sad. Ja ne znam. Šta nećeš se zaljubiti? Nećeš. Šta nećeš? Šta nećeš? Ali šta nećeš se zaljubiti? Pitam te šta. Kakav sam? Jesi rekao da ćeš da ideš? Pogledaj kakav sam. Pogledaj kakav sam. Kakav sam? Takav je. Kakav baš takav? Si rekao da me ne, da te neću naći ovdje dok kad budem se vratio iz kazine, si rekao? A šta si ti sve rekao? Šta sam rekao sve? Svašta moguće šta meni, najgore rekao? Moguće stvari sve. Koje je moguće? Najgore. Koje je samo od mene tako pre... Najgore moguće stvari sve rekao. Pošto si jako... Tako 3 sata sam te sad zagrila, opet si počeo ono tvoje. Evo ovako, sad ću ti reći. Ajde, reci ovo. Pošto govoriš kako ja tebi najgore stvari moguće da. Govorim, tako me predstavljaš ovdje. Kretenom, da ja tebi najgore moguće stvari. Ko je moguće najgore stvari? Ajde, reci. Ko je moguće? Kako ja da ti kažem? Kako ja da ti kažem kad ti kažem da sam ti rekao? Ja kažem da nisam. Ko je najgore? A ko je najgore moguće? Nema šta nisi. Sve ono što meni smeta. Ko je? Sve moguće. A ko je moguće? 100 puta si mi rekao mnoge stvari gdje sam ti prešla preko njih. Tako je. Tako je, jesam. Šta je problem? Ti si meni prešla za to. Da, 100 puta. Svi mogućih najgorih stvari. Da. Da. Ti si meni prešla preko svih mogućih najgorih stvari. Nemoj se sprdati to moguće. Ja sam ne sprdao. Ja pričam kako pričam. Nemoj se sprdati kao ostatak kuće koji se sprda sa mnom. Sa mojim naglaskom. Ja se tvojim naglaskom ne sprdam, već sam ja se zaljubio tvoj naglas. Da, da, jesi. Pa isti. Da, pa i živaca tako me imitiraš. Pa šta? Pa eto. Šta? Ništa. Pa šta? Ne da ti djavo mira, nećeš, nećeš, ne da ti djavo mira, onda, ne da ti djavo mir, meni da, meni ne da. Ne da tebi. Okej, okay, jesi rekao da ti neću naći ovdje? Pa dobro. Jesi rekao? Ja, dobro. Okej. Okay. Jesi rekao da ti neću naći, šta očekuješ, da ti ja izbacim od ovdje? Da bi mogla da kažeš izbacio mi sa Đakom? Ne, ne očekujem. A, to nećeš, taj ti gledati, stvarno. Ne, ja to ne očekujem. A onda čuti. Da, neće guza, hoće samo neki bijez, dakle, ti stakvaju u privatnom životu, samo yes. Daj neko sranje, nešto. Yes, da. Daj što veće sranje, bolje to radi, to je adrenalin taj. Pa nisam ja bolesna kao ti. Evo, što sam ja bolesna? Ja ne znam da li sam ja u braku imala ovakvih problema. Da li ima izjava jedna da sam ja pravila ovakve probleme i da meni to privlačilo? Problemu, evo šta ti sad pričaš, da mene privlače neki, pa nisam ja vi. Ko ti spominje brak, ti ga sada ja govorim sada da li sam ja pravila probleme. Možeš ti da se nam ne dereš da ne bi izlećemo. Ajde ovaj... da izlećim, ajde. Jesi ti svesna toga? Ajde da izlećim, ajde. Da izlećiš? Jest. Nemoj da mi se dereš pod broj 1. Pa izazivaš me da se derem. Nemoj da mi se izazivaš. Dereš, objasnio sam kako reagujem da mi se dereš i izazivaš mi se tu. Izazivaš. Ma ko ti od tebe izaziva? Već ovdje sama si spomenula, ja sam ti rekao da tebi kroz da život... Ti meni stavljaš riječi u usta. Ne stavljam ja tebi usta ništa. Stavljaš, stavljaš. Ne stavljam, ne stavljam. Ništa ja tebi usta ne stavljam. Bože, prosti. Samo sad na šta aludiraš kad govoriš ništa ja tebi usta ne stavljam. Ništa. Da, aludiraš. Samo na šta. Na šta? Ono što ti pričaš. U svaći, pa vrištiš i gledanje što ponaša se kod imaju 12 godina. To, a?
čuje se druži, dogovori, da se nasveđa, ovaj neće. Sada se prvi digao, danas zastoji. Djevojko, još ni jednom u životu, oblatio si me. Ti još ni jednom u životu nisi rekla da si ti druže za nešto. Ja nisam rekao. Ja to nisam, to svijet ja, nije vidio. Da, samo ti meni nastavi blatiti. Mene boli kurac, šta će me kupiti? Ko tebe blati? Vjeruj mi, pričaj šta hoćeš o meni. Ko tebe blati? Pričaj šta hoćeš. Ko tebe blati? Sve si upravo. Ma joj, evo nisam. Jesi ja. Ma evo nisam. Jesi. Pa evo dobro, i šta će majke sad ovako, pošto imamo po 40 godina. Šta hoćeš ti ovako sad? Šta je najbolje rješenje za nas dvoje? Da čujem za tebe. Pa kako ništa, ajde, šta misliš, šta predlažeš, pošto ti govoriš kako ja tebe blatim? Ništa ne predlažem. A? Ništa. Pošto si ti divna i sjajna i bazna. Nisam ja divna. Pa šta je onda problem? Kako onda možeš da govoriš da sam ja kriv za sve? Ništa. Pošto ti nisi divna i bajna i sjajna. U kući u kojoj ja budem, ili ti, gdje ja budem živio, znaće se ko kosi, ko vodu nosi. To mora da biti. Nemoš kapija. Sigurno, jel? Ha? Jesi siguran da me zoveš? Kapija, rekao. Jesi siguran da zovu mene? Da, da, tebe. Da zovu nekog drugog? Tebe, brate. Rekao mi Đedović. Aha. Pola 12. Devojka planirala da ustane napravi večer. Bitno da ona klima glavom i da vrti ustima. Da Bog da sve popušio večeras, evo. Da Bog da sve popušio večeras, uživa i u svom kasinu. Sve popušio. Da Bog da sve popušio. Sram te bilo. Sram te bilo. Bože. Sram te bilo, eto. Sram te bilo. Upsi kopat, pa nemoj da se... Ajde, put mi jedem. Skloni mi se iz života. Jel, ajde, psihopato, s tim bolestim potezima. Skloniću se, nemoj se brinuti, skloniću. Psihopata si ti. Psihopato, jedna bolest, a ti ćeš mene ovdje bolesti, to predstavljati.